Severina Užicu ni grudi nije krila. Nisam to naučila. Seve u Srbiji. Neki bi rekli pa zar je i odlazila. Mi ne. Mi volimo kada nam Severina dođe. Vole i Užičani. Voli i naš predsjednik, ali nije bio na koncertu. Mi jesmo. Posle Beogradske arene, Spensa danas šljiv u Blacu. Putujući karavan Severina stigla je i u Užice. Hala je bila prepuna Užičana koji su jedva čekali da čuju, ali i vide ovu pevačicu. Koncert je počela pesmom Zdravo Mario, a ne Užičkim kolom, kako su neki možda očekivali. Nisam to naučila, još jednom prilikom su me naučila, nisam smatrala. Bila je obučena samo u prvoj pesmi. Pevala je sve svoje pesme, ali i neke hitove svojih kolega, čime je pokazala da kada je posao u pitanju sujeti nema mesta. Važno je samo da je publika zadovoljna. A kako drugačije? Publika zadovoljna, zadovoljna Seve. Ovo je tako bila jedna zdrava atmosfera, jedno onako, sve je prešilo od veselja. Mislim da sam ja tu bila potpuno nepotrebna. Ljude su se jednostavno došli dobro zabaviti. Kada se završe poslovne obaveze, u ovom kraju ima mesta i za uživanje. Zlatibor, Sirogojno, komplet Lepinja. Ne i u slučaju Severine Vučković. Mi se vraćamo već sutra rano, zato što moram biti sutra u Zagrebu. I dok se naš Boris Tadić svako jutro budi uz nju, ona se uvek vraća odakle je i došla.